Dana. Igraj rock'n'roll, ti prelepi Beligrade, vraća ti se dvorac pred divnoga mosta Sade. Igraj rock'n'roll, beogradski mali druže, za njih se ne umire, već se živi mnogo duže. Spojio Čukaricu sa Novim Beogradom, više nisu razdvojeni sa prelepom našom Adom. Za Zemun i Borču napravio, skratio na put, batalimo sad mostiće, prelazimo na vrtiće, a i kao poput mosta izgradio onih dosta. Izgradio mnoge nove i zdravstvene ustanove, al ne treba to da čudi, najvažnije zdravlje ljudi. A zamisli one bruke, džabe deli udžbenike, danas neće ni da čuju, vole sami da kupuju. Igraj rock'n'roll, ti prelepi Beligrade, vraća ti se dvorac pred divnoga mosta Sade. Igraj rock'n'roll, beogradski mali druže, sa njim se ne umire, već se živi mnogo duže. Davao je benefite, ali ne za umiranje, a najveći benefit, porastao natalitet. Bilo je još benefita, Bezos ima veća kinta, a za naše vaspitače krada plate bile jača. On je uvek pun ideja, kažu nam iz PKP-a, za sve druge on je tata, poruka iz kombinata. Kažu da mu bila mana posećenih replatana, ali razog drva seča, bezbednost je bila preča. Koliko god da ima mane, u strofu će sve da stane, tvoja neće ni da stane u sve one apartmane. E moj druže beogradski, tako radi pravi čika, a sudbina je sa tobom nešto poput Titanika. E moj druže beogradski, shvatio si nisi mali, građani ti poručuju dosta bilo, hajde pali. Kad god te sretne, samo šuti, samo šuti, šuti jer bolji je žuti. I nek ova kosa plava Beogradu opet bude strava. Šuti, samo šuti, šuti jer bolji je žuti. I nek ova kosa plava Beogradu opet bude strava. Dobro jutro, dobrodošli na kanal Naše Balkan Televizije. Ja sam Tamara Stimirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Evo, na samom početku imali smo najbolji mogući uvod koji je ujedno i predstavio, tačnije numera koju ste čuli je predstavila moje goste za danas. Pa fantomi, fantom 1, fantom 2, eto ja ću tako da vas predstavim. Tako. Dobro jutro i dobro mi došli, ako po drugi put zvanično u ovoj emisiji. Dobro jutro. Ali mi je drago što ste sa mnom. I nama je izuzetno drago. Moram se vam se izvinimo i vama i gledalcima što smo izgužvani. Došli smo sad ovim improvizovim metrom, pa bio tamo neki mali. Guro se onako nesnosno, tako da smo izgužvani bili. Inače, ako ne znam da li primećujete neke promjene kod nas. Stavili smo namerno bele fantomke. Zašto? Pa zato što smo i prošli put rekli da je, tad je bio styling, maske su bile po stylingu gospodina Vesića i Maloga, ove su dnevne fantomke, pošto je gospodin Vučić rekao da on je više za dnevna ta rušenja, pa da bi ispoštovao, a i bele su, imaju sad u skladu sa Belim Pretačevićem, ovo što sad je tako, da eto, da bude u skladu sa ovim događajima. Fantomi su uvek u trendu, to moramo da kažemo. U trendu i pratimo sve to što
se dešava. Da, da. Da, obavestimo naše gledalce 011-265-0485 je broj telefona na koji mogu da nam se jave, obzirom na to da je zaista bilo mnogo poziva kada ste prošli put bili u ovoj emisiji. Hajde prokomentarišemo ovu pesmu koju smo čuli malo čas. Poznat Melos, ali ovoga puta nešto ste obrnuli priču, što se dogodilo. Pa to je nastavak igra Rock'n'Roll Fontana na Slavi, znači nastavak te pesme. I ona se zove igra rock'n'roll ti prelepi beli grade, znači ona je odgovor inače na onaj predizborni spot SNS gde je gradonačelnik. U tom spotu je sve jasno i mi dajemo decidne odgovore gde je gradonačelnik i šta je gradonačelnik treba da radi i šta je uradio i šta će uraditi. Ta pesma nije nikako dvoračka, nego je činjenična, fantomi vole činjenice i rezultate i zato su i dali podršku Draganu Đilasu i listi broj 11 za beogradske izbore. Da, pričate ovde i o onome o čemu, tačnije pričate o nekim kritikama na račun Dragana Đilasa, bilo ih je to. Pa ste i to pomenuli, dakle nije jednako po svaku cenu. Tako, ali smo rekli da ovaj, sve te kritike mogu da stanu u jednu strofu, za razliku od dotično gospodina koji sad se ne bi stalo u sve one apartmane, ajde da kažem bugarske apartmane, ne znam koliko ih ima, 23, 24, ali namjerno smo ubacili opet na kraju ove pesme taj hrvatski Melos. Koji je mnogima smetao. Tako što je mnogima smetao zbog ovaj, nazvana pesma, naravno antisrpska, ali naravno da opet trend pratimo u skladu sa posetom gospodina Vučića Hrvatskoj, koji je sad, što je sad bio. Znači, to je već evidentno da je to napravljen deal između nekada Slobe Miloševića i Tuđmana, sada Vučića i Kolinde hrvatske predsjednice, i oni pred svake izbore jedno drugom nameštaju posete, dižu tenzije. U beogradskim izborima se uopšte nije pričalo u tom periodu, nego se pričalo i tako da 30 godina nas vuku za nos i da nema dogovora između njih i da se ne vodi, kažem, ta, već kažem, šovinistička politika, pa oni ne bi nikad ni bili na, ne bi opstali mesec dana. Tako da su oni dobri prijatelji, drugari, i namjerno smo sad stavili taj, sad da vidimo da će sad biti anti-srpska, to je pesma Novih fosila, malo smo ubacili. Tako da, eto, budemo u trendu i mi pratimo našeg predsjednika. Prvo sa fantomkama, pa posle sa svim ostalim. Tako je. Da. Kad narodu ne smeta što je on bio u Hrvatskoj, kad su prenete takve poruke odavde, što bi smetao deo pesme. A ne smeta nama, mi volimo, mi treba sa komšijama da se družimo. I gospodin Vučić izgleda, vole on i 90-ih da se druži sa njima. Stvarno? Da, samo u drugačije forme. U drugačije forme, ali dobro. Ajde da pričamo o drugim stvarima. Pa, ali ne možemo da se nekako odmaknemo od beogradskih izbora. Šta fantomi kažu, hoće li biti neregularnosti? Pa situacija, kako bih vam rekao, je više nego očigledna da će neregularnosti sigurno biti. Ovi beogradski izbori predstavljaju idealan moment da se uspostavi jedna politička ravnoteža na političkoj sceni Srbije, i to nisu samo beogradski izbori, nego oni mogu da budu okidač za raspisivanje i vanrednih parlamentarnih izbora i da se uspostavi ta ravnoteža u ovom jednom zatvorenom jednopartijskom sistemu koji je danas u Srbiji. Vi danas imate situaciju, u stvari unazad 5 godina imate situaciju u kojoj vas svakodnevno lažu, to je baronišu, obećavaju stanove od 300 eura po kvadratu, obećavaju smanjenje, da neće biti smanjenja penzije i ostale neke stvari. Stalno ih nešto remeti u tome da oni ta obećanja svoje ispune, ili su to domaći strani izdajnici, ili su to strani unutrašnji faktori za tim, ili je to poplava, suša i tako dalje. Znači, laži idu u etar i niko neće da vikne u cara Trojana kozi uši, tako se kaže to. Ne možete ni da utvrdite šta je istina od svega toga kada jedna laž sustiže drugu laž. I to je jedan kontinuitet. Fantomima nije potreban poligraf da bi utvrdili šta je istina, jer su oni u svakodnevnom kontaktu sa ljudima i vide kako zaista ljudi žive. Ovi beogradski izbori
se odvijaju u jednoj nedemokratskoj atmosferi. Fantomi su morali da se upute u prestonicu, ne bili pomogli opoziciji da pobedi ovaj režim i da se stvore neki sledeći izbori koji će biti po demokratskim principima, gde ćete vi znati za koga glasate, znaćete njihove stručne spreme, obrazovanje, zatim radno iskustvo i tako dalje. Danas se deli šećer, ulje, pljeskavice, ljudi se zovu telefonom, kapilarni glasovi, sigurni glasovi. To nije jedna demokratska atmosfera i pogotovo kad vam je medijski prostor toliko sužen, jer vi sem vaše televizije, možda jedne ili dve, nemate prostora gde možete da kažete ove stvari koje fantomi danas vama iznose. Jeste li bili na još nekoj televiziji umeđu vremenu? Nismo bili. Baš me čudi što vas ne zovu. Ne zovu, ali ja ću da kažem, znači mi samo startu smo bili zagovarali priču gospodina Đilasa da... Bilo bi potrebno da smo se ujedinili svi oko najjačeg kandidata i to bi bilo onda 100% pobeda. Međutim, vidite da je napravljeno 24 liste. Fantomi da su izašli sami, to bila 25. lista i mi bi nesvesno radili za gospodina Vučića. I sad vidite, u tih 24 liste ja mogu da kažem da je tu možda tri ono prave, autentične, opozicione priče. Evo da počnemo od, na primjer, Demokratske stranke Srbije. Videli ste da su im, ko im je štampao flajere. Ne može oni sad na tim konferencijama štampu nas da ubede da ta, znači, pročitani su svi. Znamo da su to ekspoziture gospodina Vučića. Ja ne razumem gospodina Bastaća. On ima ono, šta radite bre? Ja ću njega pitam, šta radiš ti bre? Koliko god da osvojiš glasove. I šta ćeš raditi posle izbora? Šta ćeš raditi? Pa nećeš peći cenzus. Gde idu ti glasovi? Idu gospodinu Vučiću. Ne možeš da me ubediš da nije tako. Pogledajte, evo ja ću da izdvojim koaliciju DJB Dveri. Dveri ću da izdvojim. Sad pričamo o DJB. Dveri stvarno mislim, bez obzira što mi ideološki nismo njima slični. Oni jesu prava opozicijona stranka i dokazali su to u... Stranka. Pa šta rade sa Dosta je bilo? Ali pa ste sa Dosta je bilo. To je, Dosta je bilo, kako je kaže jedan čovek, Saša Radulović je sa istog sprata kao i gospodin Vučić, samo iz druge sobe. I da nije tako, pa setite se samo vi njegovog katastrofalnog zakona o radu. Meni ne treba više ništa. I šta hoću da kažem? On sad napada gospodina Šapića. Oni su se, rekli su i potpisali su da neće moći da prave koaliciju niko nakon izbora sa SNS-om. Pa dobro, ako napadaš gospodina Šapića, kako ćeš da praviš onda sa ovima koaliciju? To mi nije jasno. Da ne pričamo o zavetnicima, Beli Preletačić, gospodin Dačić, Šešelj se pozivaju na... Ovaj se poziva na Tita, ovaj na Dražu, ovaj... Mi se pozivamo na Vuka Karadžića. Mi se pozivamo na Vuka Karadžića. Evo da dođe malo da opismeni ovaj narod. Ali ono što mene jako raduje, vidim, pojavili su se izuzetno veliki stručnjaci iz Srpske napredne stranke koji nam obećavaju metro, sad koji smo mi došli ovim provezom metrom. I ja mislim garancije koje daju Žika Šarenica i gospođa Ana Jung, Goran Grbović, da je to jedna dobra garancija da ćemo mi u skorije vreme stvarno dobiti metro. Ajde pričat ćemo o metro, da uključimo gledalce, ali može? Može. Dobro jutro, poštovanje. Halo, ništa manje, dobro jutro, Tamara. Dobro jutro. Ulepšali ste mi dan sa vama i vašim gostima. Ovo je zimsko tmurno jutro. Da čujem bar nešto, da se malo nasmejem posle ovog mog peglanja veša ovde. Samo bih pitao momke da li su oženjeni. Da li znaju ko je izmislio ono, uplovili su u mirnu bračnu luku, da mi objasne šta to znači, majka mu stara. A jao, kakav je to divan smeh. Oni ne otkrivaju svoj identitet, tako da ta privatna pitanja... Možemo da kažemo, možemo. Jeste oženjeni? Evo, ja sam oženjen, imam troje dece. Jedan je srećno oženjen, jedan nije. I ne otkriva identitet jer odmah će da postaneš popularan, ti znaš šta je rekao Radovan III. Ako se pojaviš na prostoru, odmah si popularan automatski i završit ćeš kao Siniša Mali sa onim stanovima u Bugarskoj. E, tako je. 24 stanova u Bugarskoj. 24 stanova. 24 stanova, da. Tako da, prijatelji moji, vi ne znate šta vas čeka ovde. Znači, ja od kad sam se rodio, rodio sam se u nekim reformama. I sad očekujem 21. Čuo sam čak, znate ko ono rekao sa tramvajem u 21. vek? Ko je bio tad gradonačelnik?
Ne može se sjetiti jedni kako su se zvali, recimo, petorica prethodnih gradonačelnika. Jer to su takvi jedni bezlični tipovi koji kroje naše živote ovde, a verujte mi, sad sam shvatio Amerikance kad su rekli vreme je najskuplja roba. Ode mi život u reformama. Tako da ne znam šta bi vam rekao, sem da vam dam jedan savjet. Ali to nisam izmislio ja, nego Vasa Pelagić, čuveni narodni lekar. Znači, za dobar, kvalitetan život važan je ili redovan seks ili kupanje ladnom vodom. Pa sad vi izaberite. A pod redovnim se smatra, znači, ako registrujete kola jednom godišnje, znači, nije to baš ni toliko redko. Tako da uživajte u svom životu, borite se za malo bolje sutra, normalno. Evo, ja hoću već godinama da uđem u penziju, da ih prevarim, da odem u invalidsku penziju, međutim, tražim je mnogo para. E sad, voleo bi da se jave ovi penzioneri, čuo sam jednu poslovicu, ne znam da li je tačna, kaže, nije važna kolika ti je penzija, nego koliko je dugo primaš. Pošto ja čujem ovde da je svako kogod se javi mala mu penzija, e da su mi one godine, a ova pamet kao oni bi sad nešto drugačije i tako. Momci, lepo ste me zabavili, uživat ću i dalje, nastavit ću da peglam veš i da vas gledam. Nadam se da ću dobiti adekvatnu nagradu za moje gospođe večeras kad se vrati. A oni će pod hladnu vodu na slavi, kod fontane, tamo samo stanete i... Ne, hladnu vodu ćemo prepustiti Čedi Jovanoviću, pošto ona, a mi ćemo ono drugo. Aha, dobro, dobro. Hvala što ste se vrati, hoćemo poklonimo gledalcu našto, hoćete majicu? Ne, majicu, ja bih samo zamolio ako bi mogli zbog ovog start-up da ja kupim te fantomke. Ako bi imali 300 evra da mi pozajme na obraz, normalno do srede, vratit ću 100%, gledamo se u oči, znate vam. Da. Da kupim momcima opremu pa da krenem ja u neki konkretan posao. Ako hoćete majicu, ostavite podatke u režiji, ja znam da to nećete uraditi, tako da ništa od poklada. Nisam valjda poludeo da me onda svi prepoznaju ovde i da ove žene, komšinice skaču na mene, odmah bi bio popularan automatski. Da, hvala što ste se javili. Adios, mučačos, gringos, crna je vaša sudbina. Živeli. Mašemo svi, hvala što ste se javili. Ako ćemo da pogledamo jedan klip pa da nastavimo priču o metro. Može, ima tu jedan klip, ja ne znam sad koji ste spremili, koji je baš vezan za glasanje na beogradskim izborima. Ja mislim da smo baš taj spremili. To je zanimljivo. Da. E, ajde, da pogledamo pa da prokomentarišemo. Da di si ti debeli, već pol sata te čekam ovde kod Pančevačkog mosta. Baš sam debo, otac me jebo, pa si vidio da sam bio u Katalonici. I kako smo ih razbucili, bre, kao vučiš opoziciju, a? Pa dobro, jel ti misliš da će Katalonci da glasaju za nas? Pa ti vidiš da su i ove naše lale prestale da nas fermaju? Ništa se ti ne sekiraj, spremio je debeli, znaš kakav slogan, Katalonija je Vojvode. Pa ti vidiš na ovom sloganu, Kosovo je Srbija, opljačkaš ovaj narod, pa što to ne bismo ni mi radili? Pa slogan nije dovoljan. Ili ti vidiš da su lale se opametile? Slušaj, nisam na tebi rekao džabe ovde da poneseš dinamit. Slušaj, danas ćemo onako fola radi. Znači, Pančevački most dignemo, a oni kao stvarno mislim i nešto ozbiljno, znaš. Da. I kako ćeš posle da ideš kod Vučića po pare i do Željka Mitrovića na televiziju Pink da svratiš? Jesi ti gledao film Neretva? Jesam. Pa Jul Briner kad je napravio onaj pomoćni most, tako ćemo i mi onda špaciramo, samo niko to neće ne videti. Ajde sad, idemo ovo da rešimo. Ajde, idemo da rešimo, daj dinamita. Hvali to, ajde. Dobro je, dobro! Opa! Da, odlična poruka koja se šalje. Da, ovo je inače, hteli smo da pokažemo u Vojvodini kako izgledaju ti naši lažni opozicionari. Eto, ovom prilikom koje spratio, skonto je o kome se ovde radi. Mislim, mi ne krivo, mi ne možemo to i da kažemo, da se to radi o gospodinu Čanku, kako je njegova filozofija. E, to je priča o svim tim lažnim opozicionim pričama i zato su fantomi iskreni. Mi smo iskreno stali za gospodina Đilasa, za razliku od tih tobože opozicionara koji sebe... Pa kako može ovaj da bude opozicija, ovaj što se predstavlja Milorad Radulović, a on član Srpske napredne stranke, to nam znači nije, možda on tu neki sad klan u okviru Srpske napredne stranke, pa sad na ovaj način hoće da pokaže zube gospodinu Vučiću. I to je, pazite, moguće.
Hteli ste nešto? Po ovome, znači, ispada da gospodin Vučić drži daljinski upravljač i upravlja pojedinim opozicionim liderima, pod znacima navoda, da ih tako kažemo. Znači, i malo pre smo pričali o tome, znači, koliko ima tih nekih lažnih lista koje su samo tu na ovim beogradskim... Rekli ste da su samo tri prave opozicione. Koje su te tri? Pa, za prvu znamo, naravno. Znači, ovu koju smo mi podržali, druga je gospodin Šapić, treća je Ne davimo Beograd, eventualno Demokratska stranka, nećemo sad o tome da pričamo. I ajde, ja bih podelio to DJB i Dveri na pola. Na samo Dveri, da. Tako je, a ovo ostalo... Pa ste vidjeli koje se zanimanja pojavljuju na tim listama? Da, kako ne. A ste vidjeli ono zanimanje erotski maser? Nisam na to pratila pažnju. E, taj erotski, to znači možda sad pokušavaju, i ja pozdravljam to, vidite da je opao natalitet i sve ostalo, da li sad preko tih zanimanja pokušavaju da se podiže natalitet? Iako mi je već 30 godina, oni nas erotski masiraju, e sad da li je problem u njima ili nama, ko je tu sterila, ne znam, ali natalitet nam je sve manje i manje. Da, mazohisti nismo, tako da može ta masaža malo da prestane ako nije problem. Tako, ćemo sad da pogledamo i mi Ašov za trku imamo, tako se zove taj klip koji smo malo čas htjeli da pogledamo, pa ćemo da nastavimo dalje sa našom pričom. Evo, došli smo da obiđemo naše birače, sad će beogradski izbori. E, što je ovo neuredno, ovdje nisu ovog davno bilazili sigurno, a? Gledaj bre ti šta je tu, skoro niko nije bio. Gle, ko je to? Ko je to? Ja. Pazi, mi ne vredi ovdje kopamo, ovaj sigurno neće glasiti za nas. Neće, ajmo mi do drugog. Ajde. Čekaj, šta je bio? Ej, nešto se još čuje, ej. Ko je to? Šta je to? Još neko kopa, ej. Ko su bre ti? Ej, Vučići, ej. Izgleda su i oni došli da obiđu svoje biračko telo. Dobro veče! Bežmo, šore, bože! Bežmo. Da, ovako izgleda obilazak birača danas, nažalost, u zemlji Srbije. I nismo se baš onako šokirali kad smo vidjeli ko je sve bio tamo i obilazio glasačko telo, ali šta da radimo, to je naša... Realnost. Za sada. Tako je. Možda će se i promeniti. Ajde vidimo ko nam se javlja. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Saša je na telefonu. Izvolite, Saša. Pozdravljam vas i vaše goste u studiju i upravo da vam se javim da sam čuo da je sinoć bilo vanredno stanje u Srpskoj naprednoj stranci. Naime, predsjednik je odlučio da preseče kojom će trasom da prođe beogradski metro i jednoglasno je odlučio da to bude Karlobag, Ogulin, Virovitica. Znači, beogradski metro će da se gradi, a to će biti jedna od glavnih stanica. Eto, toliko, samo veliki pozdrav za vas i za vaše goste. Pozdrav. Saša, ovoga puta ste bili kratki i efikasni. Moram da primetim. Da, pa razumiju gledalci sve što se dešava. I ja baš volim kada se javljaju i tako iznosite svoje neke stavove na jedan interesantan način, da. Satiričan isto način, kao što je skladu sa emisijom. Tako je. Tako je, opomenuli ste vi, tačnije, tu neku blokadu medija i tu tabloidizaciju Srbije i svakodnevne laži koje se plasiraju. Koja je najveća laž koju ste čuli o sebi? Pa, ja se o sebi, o fantomima, pa za sada ih još nema. Nema. Da, za sada ih još nema, ali ne mislimo da ih neće biti. U stvari, možda ih ima, ali fantomi još nisu otkrili koje su to laži. Ali su bili cenzurisani. Da. Dva puta. Jedna jedina emisija, nećemo da kažemo gde smo snimili, i jedna jedina emisija u nizu svih tih emisija koje su bile, jedino nisu fantomi bili pušteni. Da. Znači, tako su nam javili, mi smo snimili... Pa šta ste pričali? Protiv koga ste pričali? Pa, protiv... Vučića? Protiv Soroša i tako, pa da. Aha, dobro to. I imali smo za jedan list, ozbiljan list, koji su... Oni su nas zvali da damo intervju. Ali kad su čuli šta pričate, režim, nije im se dopalo. Ne, prvo su rekli će pusti, onda odjednom kolegijom je rekao da ne može. Tako da, eto, to isto je jedan... Danas je takva situacija da su, nekada su mediji u Srbiji bili sedma sila, i svi kažu sedma sila, danas je ona prva sila, znači sila nad silama, oni su danas i vojska, i policija, i sudija, i tužilaštvo.
I to je jedno takvo stanje u kojem vi imate da mediji u Srbiji ne utiču samo na društvena i politička kretanja, nego utiču na samu psihu naroda. Sistemski se uvlači milioni ljudi u neke programe jeftinog sadržaja i koji su izvan egzistencijalnih potreba običnog građana. To se radi namerno kako bi se skrenula pažnja sa lošeg života koji je evidentan u Srbiji. Neki mediji se čak i utrkuju u tome ko će više da plasira te programe jeftinog sadržaja, poput tih realitija i tako dalje. Tabloidi su da se danas propagiraju kao nešto što je sasvim normalno i treba da se radi tabloidizacija Srbije i tako dalje, ali to je sve dokaz jedne poprilično slabe i duhovne i društvene i političke vrednosti današnje Srbije i njihovih naprednih rezultata. Nema nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, koje sa nama? Beograđanka jedna ovde, ali ne sam da kažem ime, znate kakva je situacija. Dobro, vaša volja, poštujemo. Svi to znamo što smo na ovoj pametnoj strani. Ovako, da vas pitam ja nešto. SNS za mesec i po dana je moju zgradu obišao 6 puta. Šesti put smo se obratili policiji. Policajka koja je bila dežurna tada uveče, rekla je da to nije uznemiravanje. Sinoć su bili 7. put. I umjesto da ja njima kao upravnik zgrade tražim ko su i šta su, ona je meni tražila da se ja njoj predstavim ko sam. Pa da li je to normalno? Pa jesmo mi normalan narod, šta je ovo? Pa dobro, ja se radam da to niste uradili, znate sami ko ima pravo da vas legitimiš. Pa nisam uradila, toliko sam pametna, ali ne mogu više da podnesem da oni to rade. Zašto uznemiravaju? Žena koja ima 86 godina, plače mi preko telefona, živi sama, ne može da živi od njih. Šta da radimo, mislim, stvarno, niti policija nešto radi, mislim, stvarno. 4. marta da ih sklonimo? Pa naravno da ćemo da ih sklonimo. Zato i zovem i treba da se sklone. Pazi, dobro ste prošli, mogli ste prođete ko ono vojno lice što su ga uhapsili. E, ja sam to njoj rekla i prošli put, 6. put kad su bili i sinoć sam rekla nemojte da ja budem kapetanica. To sam rekla i toj policajki tamo. Mislim, stvarno nema smisla. Budite vi meni dobri, zdravi, pozdravljam. Hoćete jednu majicu? Pa neću, ja sam starija žena. Dobro. Dobro, hvala što ste se javili. Prijatno. Hvala. Da, ovo je realna slika Beograda, evo koliko dana pred izbore. Ovo što je gospođa sada opisala. Samo, ja ću napomenuti, ja znam da na Saša gleda, za njega ide majica. On je redovan gledalac, tako da slažete se. Slažemo se. Čovjek koji se malo čas javio. Ovo ste pitali za slobodnu mediju, tako? I sad to vam je dokaz, prvo, šta je sloboda medija. Drugo, vi ne možete da uđete u Evropsku uniju ako ne ispoštujete slobodu medija, slobodu prava i sve to. I to vam je dokaz da Srbija pod rukovodstvom gospodina Vučića nikad neće ući u Evropsku uniju. Zato što nikad neće biti slobode medije dok je on, jer on zna da sad prepusti demokratiju medijima. On za mjesec dana je završio priču. I sad pogledajte sve te televizije, ajde da ih reklamiramo, nema veze, Happy, gde Ćirilica, gde se oni ponose. Pa vi znate ko je vlasnik Happy-a? Da. Peconi. To su najbolji prijatelji. Da ne pričamo o Pinku Mitroviću koji, mi smo ga nazvali, tu smo napisali, Željko Mimikrija. Zašto tako? Mimikrija, ajde da pročitam, znači, to je sposobnost da svoj izgled stalno prilagođava sredini u kojoj živi. Tako je on, kako koja vlast dođe, tako se on prilagođava. Tako se on, i sad, koje bi on organizmu mogao da pripade, kao ta Mimikrija, tu su, najbolji su, bi bio hobotnica. Zato što je hobotnica mekušac koja ima sposobnosti da rasporedi svoj pigment. Njegov je ružičast pigment. I sad, evo ja ću kroz stih, samo da vam pročitam kako se gospodin Mimikrija i retrospektivu godinama kako je priča. Evo, 1999. godine, pošto vi znate ta njegova čuvena, otvorena pisma, e, ovako, on je 99. pismo DOS-u poslao, pisao u ovom stilu. To smo mi napili. U to vreme, kad bi šmrkno, kod Mire bi odmah trkno. Jer miljenik Baba Julin trčkao je kao pulin. Mesto koske dati belo,
da napiše pismo celo i oplete ceo dos samo da je beli nos. To je bilo 99. 2002. godine je već promenio priču pisma SPS-u. Kaže ovako, promenio si onda dres pa pljuvao SPS. Istresao svu si zlobu na Baba Julu i na Slobu. 2008. pismo radikalima i naprednjacima. Tati Boris bio dobar, pljuvao se Toma Grobar. A onda naspram žutog dresa svi su tebi bili kesa. 2017. godine odgovor DS-u i ostalima. Sada pljuješ žute tebra, ucenjen si, kaže, zebra. Pa predsjednik šta ti kaže, sa blatom se odmah maže. Da li Điki ili Kena, da ne nabrajam sva imena, turiš ih u minut dva, da za to i javno znam. E sad dolazi zadnji stih. Al kad opljuješ ti fantome, neće ostati na tome, pisat ćeš nam pisma duga u odelu boje pruga. E, to je ta retrospektiva. Da mi to slutite nešto. Opa! To je pesma, znači. Pesma, da. Mi smo metaforički. Da, što bi rekli njihovi novinari, to je sloboda, satira. Da, kako to ne razumete, Bože, kad se ljudi vređaju i tako dalje. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, ko je sa nama? Dragan je iz Kule. Poštovanje, Dragan, izvolite. Pa evo, samo bi se nadovezao, u stvari pozdravljam vaše goste, ali bih rekao da je u probu stvar jasna. Sve ispod 900.000 glasača nema šanse. Dobro. Tako je. Mislim da najviše treba alarmirati glasačko telo da izađe ovoga puta, jer zaista iz Beograda polazi sve. Mi u manjim sredinama teško da se možemo boriti. Ja iz Kule zovem, oni ne mogu jednu ulicu da urade. Pa evo, mi smo iz Renjanina došli. Vi ste iz Renjana, ja sam nekada u Renjanu i živeo, pravo da vam kažem. Ali morat ćemo svi da se mobilišemo, i Kula, i Renjanin, i svi. Znam. Znam, ali iz Beograda sve počinje. Tako je, pa zato su se fantomi uputili. Mi ne možemo, u manjim sredinama zaista to je takav pritisak da mi ne možemo se izboriti bez promjena iz Beograda. Naravno, zato je važna izlaznost o kojoj ste govorili na početku. Da. Tako da, eto, pozivamo naravno sve Beograđane koji su... Oni nisu nepobedivi, to moramo onda shvatiti. Da, da. Hvala što se javim. Može za Kulu jedna majica. Može, za zadovoljstvom ću je nositi u našem malom mestu. Pozdrav za sve vas u Kuli. Pozdrav. Hvala što ste se javili. Dakle, dve smo podelili, je li tako? Dobro. Ostala još jedna, tako da je to 011-265-0485. Važna je izlaznost i to je nešto što... To je ta cifra koja je rekao, gospodin, 900.000. I više. I više. Imate danas situaciju, znači analiza u prethodna četiri izborna ciklusa koja su bila u Beogradu, znači da se konstantno povećava broj birača, ali broj glasača SNS-a se smanjuje. Znači to su pokazatelji koji... Da, po 20.000, tako? Tako je, da, koji znači, daju nam uverenje da može da se pobedi ovaj režim, ali potrebno je da se znači, poveća izlaznost. Abstinencija ništa ne donosi, ona, abstinencijom nam se kradu godine, kradu dani, mjeseci i tako dalje. Kradu glasovi. I abstinencija ide samo na ruku vladajućoj strukturi. Tako da fantomi svojom intenzivnom satiričnom kampanjom žele da animiraju birače Beograda da izađu i da glasaju za listu broj 11. Nikada vas nisam pitala šta mislite o Vulinu obzirom na to da ste i o njemu snimili jedan interesantan klip. Pa danas da vam kažem, sve političke stranke, u stvari političke stranke, aj prvenstveno da kažemo ova koja je na vlasti, su pune mediokriteta. Znači, politička situacija u Srbiji je takva da u političke stranke ulazi isključivo i samo zarad ličnih interesa. Znači, tu imate ljude od najnižeg nivoa vlasti pa do najvišeg nivoa vlasti koji su sa sumnjivim diplomama, kupljenim diplomama, koji nemaju ljudi bez radnog iskustva. Znači, jedne ozbiljne profesionalne funkcije daju se jednim amaterima, znači. Oni ni portiri ne bi mogli, znači, normalno, za vreme Tita, ja tvrdim da ni portiri ne bi mogli da budu. To je, znači, pokazati, znači, ozbiljnosti situacije u kojoj se danas
Srbija nalazi. Mi našom satirom prozivamo sve te takozvane stručnjake, jer oni prosto na satiru nemaju odgovora. Mi jednostavnim pikim rečima, smisao za humor, tako da mislim da ih jako satira boli, jer su skandalozni na dnevnom nivou. Jel mislite da shvataju satiru? Sad i to je pitanje. Pa, shvataju. Da bi vas nešto bolelo, morate da razumete, jel tako? Shvataju oni dobro, shvataju, ali nemaju odgovor na to. Ali da kažem sad pitanje koje ste postavili. U Srbiji postoje dve vrste poltrona. Dobro. Znači imate poltron za spoljnu upotrebu i poltrone za unutrašnju upotrebu. Za spoljnu upotrebu znamo ko je, a za unutrašnju upotrebu to je mrtva trka. Znači to u nizu, lancu tih poltrona, ali on nam je, Vulin nam je onako tu najsimpatičniji. Njega najviše i žalimo iz razloga što je to čovek u ono vreme koliko imao želju da služi vojni rok. Pa sad vidite ono vreme, ratno stanje, 90-ih, koliko je njemu teško bilo, pa on je iz hotela Hayat morao da gleda sve te redove izbeglica, a nije mogao da im pomogne nikako. I to ne, mi smo bili uputili, mi ga popularno zovemo Che Guevara, u stvari jeste Che Guevara, on sebe i naziva Che Guevara, Che Guevarom, voli puši tompus čovjek, pa verovatno zato. I mi smo poslali pismo ministru Vulinu, da neki predlog damo kako bi on mogao Che Guevaru da infiltrira u vojsku. Bilo ona ideja, sećate, da je predloženo bilo, to je naša ideja, da žene služe vojni rok. Mi smo se tu dosetili odmah da je on 90-ih, gospodin Vulin, imao dugačku kosu i mislili smo na taj način da pokušamo da ga infiltriramo, ali došlo je tu do jednog problema od kojeg smo kolega Fantom i ja razmišljali, što uveče kad ode da se tušira i sve ostalo, tu bi onda mogla da se otkrije tajna. Nadamo se da je tajna mala, pa verovatno se ne bi otkrila, ali i tu je bilo, i sad pazite, ima tu jedna anegdota. Dobro. O gospodinu Vulinu, inače dosta pisama smo njemu slali, vidjet ćete poslije taj klip za tetku iz Kanade, ali jedna dobra anegdota, gdje nam je pričao jedan oficir, odmah smo se setili onog filma Maratonci, kad Bata Stojković stavlja sliku i on je stavljao svoju sliku. Svoju. A bio je prvo, znate da je to sve prouzrokovalo da se Vučić okači u sve kasarne, kancelarije, vojske. Tu je naletao jedan kapetan koji ga nahvatao i kaže, šta radiš to? Pa kao samo da probam svoju sliku. Pa kao vraća iz dedinu sliku, bila neka Titova slika stara. I on kaže, pa naravno da te hoće sebe, ja sam reformator vojske, vraća i slika. I sad se on uplaši, ovi su njemu bili zapretili da će da ga kažu Vučiću da on kači svoje slike, a nije Vučića. I onda da bi on sad zavarao taj trag, on je gospodina, on je predložio tada da će gospodina Vučića predložiti da ga stave i okače na zid kasarne i svega toga. I sad šta je bio problem? Nije mogao da nađe sliku. Otišao je gore, tražio je sliku gospodina Vučića, neke na tavanu svoje, gde je on sam nigde, njegove sve neke slike bile s nekom ženom sa crvenom ružom, našao je neke slike Vučić sa Tomom, sa Šešeljom, kad je Vuko Gajbu pivao na sve, i jedva je našao jednu sliku gde je Vučić bio sam, ali to je bilo ono kad je govorio u Skupštini, sećate, 100 za 1, ali plašio se da tu sliku okači, jer možda ne bi sad u ovom momentu odgovaralo to gospodinu Vučiću. I onda šta je radio? Pozvao odmah gospođu Brnabić, pitao je nju da li ima sliku, ona je rekla da nema, jer gospodin Vučić još nije hteo da dođe na Pride, pa zato nema slike, ali zbega, ali verovatno će ići sledeće godine. I onda je rekla njemu, pa zovite Nebojšu Stefanovića. To je jedan, Nebojša Stefanović, ipak jedan u nizu tih servilnih tipova, poltrona i sve ostalo. Ide kad je rekao, pa da, kaže, pa imam slike, kaže, ali svugde sam ja sa njime, kao, pa kaže, pa može nekad da se iskoristi? I kaže, Neša Stefanović na to reka, jao, pa kaže, može svak. Kaže, kako kad si ti tu? Pa kaže, ja sam tu, ali kaže, ne izlazim iz zadnjice, gospodina. Znači, non stop je u zadnjici, gospodina. Tako da su oni tu sliku iskoristili, ali vidim, posle nije, na kraju nisu okačili te slike Vučićeve, ne znam šta se tu desilo. Verovatno nije odgovarala slika. Dobro, interesantna anegdota. Evo da čujemo šta gledalci kažu na nju. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro.
Dobro večer, želim samo da pozdravim pokret Ujedinjenih fantoma i da vas pitam može li jedna majica za Leskovac? Naravno. Može, može. Naravno. Ne znam što se vama smrklo, rekli ste nam dobro večer, ali dobro jutro je. Češ nama u rušenje noću? Noćni tip. Noćni tip. Da. Dobro, hvala što ste se javili. Dobili ste majice. Ostavite podatke u režiji, nemojte odmah spuštati slušalicu. Hoćemo da pogledamo taj klip za Vulina jer nemamo još mnogo vremena pa da stignemo sve da vidimo što ste pripremili. Nema ih nigde, bre. Ja nikog ne vidim. Si siguran, a? Siguran sam, bre. Prazno sve kao u Skupštini Ujedinjenih nacija kada je naš predsjednik držao govor. Onda nema sigurno nikog. Ajmo. Ovo je posljednji put, ja idem sa kvartetka u Kanadu. Znači, više neću ići. Svi iznose pare, jedino ja unosim. To ne vredi više, to odmah znaš. Vidjet ćemo šta će kaže naš kum Željko. Mislim, tvoj kum Željko. Pa šta da kaže? Pa šta da kaže, ali ti vodi računa kako ćeš da prođeš, da ne prođeš ko ovi sa helikopterom, rejme, gledaj kako. Slušaj, nemoj ti da brineš za mene, imam 22 leta iza sebe, a i nosim svoje... Ćeš i sediš da ti dam što sam dobio neki botov? Ne treba, imam i ovo Emajli, nemoj ti da puno brineš. Konačno, kraj 23. leta, evo ga donesu. Pa nisi bre završio još posao. Što? Pa već kad si uhodan sad, braća su ti poručilo da odradiš još nešto do Kipra, evo ti. Pa ako sad budem morao iza njih da radim čač, pa ja neću izlaziti iz ovog aviona, jebote. Pa zato si bre ministar vojni, nisi tu za džabe. Dobro, bravo, sve pohvale, zaista. Braća, raj ti tako. Ali pazi, to je zanimljivo bila detestirana nevidljivost avijacije, pazi. I stvarno mislim, ja ne mogu da kažem, da nije bilo onog radara Krika, verovatno ih ne bi otkrio. Niko nije otkrio. Znaš, ja se nadam, ima taj, to je bila akcija Tetka iz Kanade, ima ovaj sa Tetka sa Kipra, to je u režiji braće Wright. Sad šta je problem, da li će Krik, taj radar, uspeti da ih otkrije, oni su poznati po letovima ispod radara, tako da biće, na to ne biće Vučić kad ide Beogradom. Te ispričajte nam. Pa na brzinu, pa kad ide, neću da pa kaže, pita, kaže ovdje se gradi, pa kaže ko ovoga, pa kaže vaš bata. Pa kaže ko je ovo, pa kaže isto vaš bata, pa kaže ovo, pa isto vaš bata. Pa kaže samo bata, ja radim u Srbiji, pa kaže tako ispada. I to nije vic, to je istina, pa istina je da se gradi. Gradi se. Samo kako? To je pitanje, zar ne? Da. Ajde da se malo negde dotaknemo i Belog Priletačevića koji se sada naprasno nešto opet pojavio po potrebi, čini mi se, i on je iznao pojedine optužbe na račun Dragana Đilasa. Kako biste to komentarisali? Što se tiče njega, ne bi mi želeli neki veliki publicitet da dajemo i pridemo značaju takvom jednom, ajde kažem, izmišljenom liku. Više nego očigledno da je njegova popularnost i onaj rezultat koji je imao prošle godine na izborima za predsjednika Republike više nego u velikom, velikom padu i da ovo sada što radi je dokaz da se potpuno izgubio i da radi za vladajuću strukturu. Nije se on izgubio. Nije se on uopšte izgubio. Radi za vladajuću strukturu. Način na kojim on komunicira putem društvenih mreža i nekih javnih nastupa prozivajući opozicione lidere, prvenstveno mislim na Dragana Đilasa, više nego skandalozan. I to govori o njemu i govori o tome za koga on radi. Znači, ako ti imaš potrebu da se pravdaš prozivajući samo opoziciju, onda zna se za koga radi. Znači, on je sigurno u toj plejadi od 25 lista, jedna od tih takozvanih lažnih lista koja je tu zadužena da se odlače ti opozicioni glasovi. Poslednjih dana je opet bio u nekoj, tako da kažem, takozvanoj žiži u javnosti, ali mislim da je to sve vezano za njegovu listu, ali to je sve spin, jedan najobičniji, kako bi mu se malo podigao rejtinge, kako bi bio prisutan iole u javnosti i da je neka zanimljiva tema oko njega, ali mislim da je glasačima savršeno jasno ko je i šta je on i da neće uspjeti dva puta da ih prevari. A i kakva je njegova uloga? Si izgubio ili si nije izgubio? Pa nije se on izgubio, on svesno ovo radi. On to svesno radi. A videli ste za uličnu kartu, to ste videli. Jes. To je, mislim, za jedan dan da vi dobijete ličnu kartu. On kaže da je on prijavio to još pre dve nedelje.
Znači, on anticipira događaje, pazite. On zna šta će se desiti, pazite. I to je spin, kao što je rekao. Jedan klip koji je, u stvari, napisali su kao stop diktaturi gospodina Đilasa. Pazite, u vreme diktata gospodina Vučića, on priča o diktaturi gospodina Đilasa. I na jedan veoma nekulturan, nevaspitan način, da spominje zadnjicu, ali onako najgorem, smislu... Jeste, to se pušta u dnevniku, tako, da. Pa, i kad vidite na toj minu dva na Pinku... Sve vam onda bude jasno. Sve vam bude jasno koga koriste, pazi. Koga koriste protiv opozicije, onda vam jasno ko za koga tu radi. Tu više ni nema nikog kreativnog u tom njegovom timu, jer taj kreativni tim je sa nama, znači, tako da... Toliko i o tome. Pa evo, sada ga pozovemo da dođe ovdje u emisiju. Evo, na primjer, na duel. Eto, on je ovako veličina, ozbiljna, evo, mi smo svakako anonimusi, ne znaju nas. Evo, da dođemo, evo, i ponovno mu dokažemo, a onda nas ubedi da, ali ne treba da nas ubedi, jer ovo je sve, ali ne bi došao nikad, evo. Ja vam potpisujem neču prvo... Ajde, potrudit ćemo se da ga pozovemo, da vidimo. Ajde, dođe, evo, duel sa nam i taj novi, u stvari ne Beli Preta, Luka, ovaj Beli ima neki sad novi Beli Preta, što je ličnu kartu, to je, više ni ne znamo ko je ko tu. To jedino gospodin Vučić zna. A znamo ko šta radi. To je vrlo jasno. Vrlo jasno svima. Hoćemo da pogledamo još jedan klip pod nazivom Gradska skupština. Može, može. Uf, Gradska skupština. Zanimljiv, kratak je klip. Hajde, pogledam. Pusti to! Čovek strelac kaže da je novi broz Zurikista samita, gledam novog druga Tita. Ovo ljudi nije šala, dobit ćemo mima šala. Pogledaj ga mili Bože, ovaj ko će biti ože. Da bi bio ove broz, kupi prvo plavi voz. Pa obići zemlju celu, u Beome dio delu. Da bi bio Josip Broz, moraš da se menješ kroz. Biografiju si opro, da bi nam se dopao. Druže Ave, ljubičice bela, napušta te omladina cela. Ne smeš biti to tobožer, moraš raditi na strugu da bi bio sličan drugu. Titovka, ne Šajkača, Jovanka, ne Krampača, Jena, ne Marakana, domaća, ne preduzeća strana. Sa Oltara i Kablara, ne Sovčara i Vukovara, od Bardara do Triglava, onda možeš za maršala. Druže Ave, mi ti se kunemo, pored tebe ćemo da skrenemo. Plemenita, ne glava drska, kardelj, ne neša, drot, koča, ne bulin, skot. Rudoana, ravna gora, državnika, ne fora. Kupanka, ne strani, penis, zemljoranika, ne tenis. Umrovec, ne zemun, čovek, ne majmun, bravar, ne pravnik, častan, ne stavnik. Jajce, ne jajinci, partizani, ne četnici, padobranski desanti, a ne lažni atentat. Komunistička, ne napredna, bogata, ne zemlje bedna, Jugoslavija, ne Srbija, Marks, a ne Biblija, fabrike, ne logore, novinare, ne blogere, pioniri, ne debili, ne htire, a ne mobili. Poređenju nema kraja, zna se ovde ko je Baja, mali Joža ili Alp, nek proceni razum zdrav. Poređenju nema kraja, zna se ovde ko je Baja, mali Joža ili Alp, nek proceni razum zdrav. Druže Ave, ljubičice bela, da, videli smo ovo vaše prvo izdanje, prvo medijsko pojavljivanje. Tako je. Spot je snimljen maja meseca prošle godine, neposredno pre ustoličenja sadašnjeg predsednika. I spot, evo, gledalci su imali prilike da vide, radi komparaciju, znači, sadašnjeg vremena i sadašnjeg predsednika i Tita, o kojem svi toliko
pričaju, mi smo živjeli u tom periodu za vreme Tita, ali smo bili suviše mali da bi se sećali, naši roditelji znaju kako se tada živelo i znači radi se komparacija ta dva perioda. Ali pravi se komparacija iz razloga što je gospodin Av sebe poredio sa Titom, čak je i rekao da je on više izgradio nego Josip Broz i onda smo mi napravili jednu paralelu. Sa tim smo i krenuli spotom, snimljene na različitim lokacijama u Beogradu. Ljudi, oni koji su videli ovaj spot su onako u samom našem startu, njima bi to bio veliki zamajac da radimo sve ostale stvari i jedan dobar temelj. Da, hajde da evo na samom kraju našeg razgovora, pošto nam je ostalo još jedno 5 minuta vremena do kraja, kažemo šta Fantomi rade u kampanji za Beograd, tačnije za beogradske izbore i šta su do sada uradili u kampanji? Pričamo malo o konkretnim stvarima. Da, pa mi smo dosta aktivni bili u ovoj kampanji i bit ćemo tek aktivni. Snimili smo do sada još 2 spota, jedan ste imali prilike da vidite sad, jedan završavamo, taj što završavamo, taj će se u ponedeljak pojaviti pod nazivom Dokurčilo. Dokurčilo se zove inače i naša kampanja koja se radi u Beogradu i ona u svom necenzurisanom značenju znači da je ljudima dosta svega i jeste dosta svega. Osnovni zadatak Fantoma jeste da se podigne izlaznost, da se smanji ta abstinencija, da se ljudi oslobode straha i da shvate da može da se pobedi ovaj autokratski režim. Takođe, dosta smo prisutni na društvenim mrežama, idemo, evo sad smo u vašoj emisiji, bit će snimljena još nekih emisija gde ćemo mi u interakciji sa građanima razmenjivati mišljenja i gledati kako na što bolji način da prezentujemo građanima ovo što mi radimo. I da priđemo. Inače, posle one vaše emisije prethodne, imali smo jedan nemili događaj. Stvarno? Neprijatni, da. Neprijatni događaj. Bilo je to i u medijima, ne znam, ste čitali. Bili smo obučeni u naše civilne, znači nismo imali fantomke, ništa. I u centru Beograda, onako kao u američkim filmovima, džip bele boje, policijska iz policije Srbije, je onako... Presrela. Presrela nas i izleteli su i na jedan... Kao najveće kriminalce su nas pretresali i bili su veoma nekulturni, verbalno, onako, kažem, katastrofalni su bili. Osjećali smo se stvarno onako jadno, ali mislim da to nije... Je li to metod zastrašivanja? Pokušaj. Mi smo to prijavili. Prijavili smo, znači u medijima smo odmah izašli sa saopštenjem da je ministar odreagovao tako što je unutrašnja kontrola... Naložio unutrašnje kontroli. Da se obavi razgovor sa nama. I možemo da kažemo da su bili više nego pristojni, kulturni i sve u superlativu za te momke s kojima smo mi razgovarali. Hajde da mislimo da je to bila slučajnost, mada kada neko ko se bavi ovim poslom doživi takvo iskustvo koje smo doživjeli nas dvojica, ne može baš i da misli da je to bilo. Ali mislimo da nisu ti momci, da nisu, hajde kažem, paradigma naše policije, svugde ima i loših i dobrih. Ja mislim da naša policija je dobra, ali eto, uvek ima nekih ekscesnih situacija i mislimo da nisu oni loš primjer naše policije, da je većina dobrih i sve to, ali kažem, zahvaljujemo se Nebojši Stefanoviću što je odreagovao, što ga gospodin Vučić na moment pustio da izađe iz njegove zadnjice i da odreaguje, da se ispita ovaj slučaj. Kako ćete sad do kuće? Metrovom ili kako? Metrovom, pa kako smo zove metrovom, pa da. Da se ispeglaju opet ove... Opet, da se vrate u prvobitno stanje. Ajmo još jedno kratko uključenje. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ja vas molim, pošto sam ja polupokretna, pa neću moći da idem da glasam. Da li postoji neki način da ja, ta škola gde ja trebam da idem da glasam, ima mnogo stepenica, a ja sam nepokretna, idem sa kolicima. Da li postoji neki način da pošaljete nekoga da ja mogu da glasam? Ja ovoga Vučića ne mogu da smislim. Ja gasim televizor, šetam odmah, a najviše vam se zahvaljujem što imam sad telefon, što mogu da sama da komuniciram. Nisam nikako mogla da pronađem vaš ni mail, ništa, tako da
mnogo sam ogorčena, ja sam šetala 2000. godine i mislio sam da nikad više nećemo doživjeti ovo. Međutim, kad je došao Đinđić na vlast, na meni je pao kamen sa srca. Tako sam osjetila neku slobodu. Sada mi smo u okovima. On nama, molim vas, uzimao penzije da bi gradio, hvali se da kako hram Svetog Same nikad nije više uloženo nego sad za ovih 5 godina. Da ga bude sramota, da ga bude sramota šteli tamo u onom Izetbegoviću, deli tamo onome Dodiku, deli tamo Srbima u Hrvatskoj, a uzima od kojih svi imaju veće penzije i plate od nas ovdje u Srbiji. Budite pozdravljeni i molim vas ako možete ikako da mi pomognete, ja ću ostaviti režim moj telefon. Može, da može. Nekako mogu da dođem da glasam, da neko dođe ili kod mene kući ili nešto, da ja mogu da glasam za Đilasa. Gospođa, evo znate kako, procedura je vrlo jednostavna, prijavite se na vašem izbornom mestu telefonski putem i kažete ovo što ste rekli nama u studiju i onda će izborna komisija sa tog vašeg izbornog mesta poslati ljude na vašu kućnu adresu koji će doći tu i vi ćete glasati u vašoj kući. Pa ja ne znam nikog na tom izbornom mestu, to je škola. Pa znate broj telefona? Molim? Broj telefona, znači, od te vaše izborne jedinice. Pa ja ne znam telefon te izborne jedinice. Pa dobro, rešit ćemo to nekako, evo, javite se. Ostavite podatke pa ćemo vidjeti kako da vam pomognemo. Važi? Važi. Hvala vam što ste se javili. Hvala i vama što ste bili moji gosti ovoga jutra. Nažalost, nemamo više vremena. Vidjet ćemo se, dobro, vidjet ćemo se još jednom, kad bude izašao Dokurčilo. To će sad izaći za par dana. Možda se vidimo s tim spotom. Ja vjerujem da će biti hit dana kod nas, da će to ljudi izglasati. Tako da, ako nema vas, ovako bit će vas u spotovima svakako na našoj televiziji. Želim sve najbolje u daljem radu i da nemate više te neprijatnosti. Nadam se da ćete sada bezbedno stići kući. I mi se nadamo. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta sada najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.